Haos, Haos, Jovan Ljubisavljević i Stefana Kareća se nastavio emisiji gledanje snimaka. Stefan je ponovo zamerio Jovani što je ranije rekla da je on nikad ne prilazi posle sukoba. Malo pre sam plakala, nisi mi prišao, zamerila je misica. Kad si plakala, nisam video, pitao je Stefan. Da, i eto, plaču zbog tebe, rekla je ona. I pre mene si plakala, da li si i tad imala emocije? Vladimiru si plakala tamo u garderoberu, bre, ne s, pobesno je Kareć. Nisam plakala njemu, nego generalno odgovorila je misica, Kareć je pobesnio i napustio emisiju.